To je sad, kraj, a? Ima još. Prvo odmah. Naša budućnost je izvesna. A znam, ali, da. Ja sam radni vek završio vojnu. Pozdravim i pukovnika Zvonimira Stojankovića i generala Krv. Vi ćete prepoznati koji je to vojni institut. Imam jednu sugestiju za današnje pitanje, za naše predavanje, a to je da pomenete i Faradjev Kavez i Glumso, koji su odgovarajuća zaštata za ovo što ste mi govorili. Vaš. Drugo pitanje, pitanje sledeće, za jedno od prethodnih programa Maske i danas pomenuli. Na osnovu čega tvrdite da su, naravno, molekule, atomi, atomi, protona, elektrona i neutrona i fotona, na osnovu čega tvrdite da su fotoni nosioci informacije i energije? A slažem se s vama da je ceo univerzum energetski prekret. Ovako, odlično je jedno i drugo pitanje, da u vezi sa Faradejevim kavezom, tu sam već godinama nešto se bio u kontaktima sa tim, čak sam bio u prvoj upravi onoj gde su sve tekstove kucali u Faradejevom kavezu. Biser je, ja, zato ću, zato što je to atraktivno, reći, jednom su me pozvali kao portparola na jednu sednicu kolegijuma načelnika generalštaba, nama su oticali podaci. I ima tamo neka plava sala, to je sad ovo baš kad je u vreme generala Krge i pre njega generala Pavkovića. A što se u tome što se to događalo i kada sam bio u kabinetu saveznog sekretara za narodnu odbranu. Isto se dogodilo da je bio jedan skup uprave bezbednosti dole u kasarni gde je prva, komanda prve armije. Ja mislim čak da je to bilo onoj, da su negde u tim prostorima bilo doma ono, vojske ono, dole u Topčideru, ali nisam siguran. Znači, nisam siguran u kojoj prostori. Samo je činjenica da je sve što je na tom sastanku bilo objavljeno u štampi i imali smo veliki problem da ustanovimo kako je to moguće. Znači, kad su skupljeni samo ljudi koji su od poverenja. Znači, to je, prošlo je dosta godina od prvog skupa, drugi skup se dogodio i ja sam zajedno sa njima, čak je to bilo negde pred ponoć, ja pitam generala Pavkovića, je li ovo Faradejev kavez, ta prostorija u kojoj smo mi bili? On, gledam, mislim, da, zašto ga tako pitam? Kaže, znate, ovde ima tri čoveka koji moraju da znaju da li je ovo Faradejev kavez. Načelnik uprave veza, načelnik uprave za IPD, jel? I načelnik uprave bezbednosti. Ako njih trojica ne znaju da odgovore na to pitanje, onda ja mogu da vam kažem, ako ovo nije Faradejev kavez, odavde otiču podaci. Znači, to je jedna stvar. Pošto ste kolege, jel tako? Vrlo je zanimljivo da sam ja tada rekao na tom sastanku, ko vam sedi ovde za računarom? Neću vam reći ko sedi za računarom, ali taj čovjek posle bio uhapšen. Dakle, u svakom slučaju je važno da se zna da kad nije Faradejev kavez, da je moguće da otiču podaci. Ali tada sam mi rekao, jel vi znate da može da se vibraci skine sa stakla? A jel znate da su oko nas, to je bilo još dok sam bio u starim zgradama, znači ona kamena zgrada, i kad smo bili u kabinetu saveznog sekretara je bilo u Nemanjinoj ulici, ali ova leva, znači pored te kamene zgrade naspram vlade, znači tu smo mi bili smešteni. I tada smo i znači, sarađivali oko zaštite sa ovim našim institutom za matematiku i sa Vojno-tehničkim institutom radi zaštite tadašnje tehnike. No, što je zanimljivo, sve smo bili opkoljeni ambasadama. Znači, to gde smo mi radili, svuda oko nas su bile ambasade. Znači, i američka ambasada, i u blizini kanadska, i nemačka, i konzulat, a i ovamo kod garde gde smo mi bili, sve ambasade su bile oko garde. Dakle, mi smo imali sve moguće uslove da nam otiču podaci i oni su oticali. To je odgovor na prvo pitanje, ako je dovoljno to. A drugo je, rekli ste zašto foton? Ja jednostavno
pročito, što su naučnici najnovije saopštenje naučnika. Ja mislim, čak sam rekao gde i koji je to institut dokazao da je foton taj koji pamti. Znači, direktno sam preuzeo od naučnika, negde sam upisao, gde, ne znam tačno u kojoj knjizi, ali u svakom slučaju to je jedno od naučnih najnovijih istraživanja, da foton pamti. Znači, oni su odredili ko pamti. Ali eto, pošto je foton u svemu, onda znači sve pamti. Šta još ima? Imam ja jedno pitanje, samo da vas pitam. Mene zanima bežični internet. Znači, bežični internet koji je u kući i bežični internet koji se hvata mobilnim telefonima. Znači, koliko je to uopšte bezbedno i da li je bezbedno? Sve što zrači nije... Da li je bezbedno, to je druga priča, a da li je štetno, to... Da li je štetno? Da li je štetno? Verovatno da li je štetno. A Mr. Bean bi to mogao da odgovori. A znate zašto? Ja sećam njega, kad sam ga prvi put video, on ima onaj daljinski, znači ovako radi, digne daljinski, ono, uključi se televizor, on oduševi se, znaš, pa klikne ovamo, opet mu se uključi, isključi mu se televizor. Pa tamo okrene, ono, opet mu se uključi televizor. On se oduševljavao, igrao se jedno 5 minuta u filmu sa tim. Ja to nisam znao da... ja sam uvek mislio da treba da usmerim ono crveno, znači onako. Pa kad kliknem prema njemu, pa još neće svaki put. Patim se tamo. Kad sam ja vidio Mr. Bean, pa to može tako. I ja isto ovako kad uradim isto. Pali se gde god hoćeš, gde god usmeriš. A šta to znači? To znači da sve zrači okolo i da je to moćno sredstvo. Jer vidite koju on ima snagu, šta pokreće taj senzor tamo. Dakle, imate usmereno zračenje. Ovo nije ni usmereno, neusmereno zračenje. Reč je o tome da je to zračenje. Ali što se o tome što mi ne znamo, jer nekad su na mobilnim telefonima pisali, ne znam, kao na cigaretama. Ja mislim da je to bilo jedno godinu dana najviše, duže. Pisali su tačno da su štetni mobilni telefoni, bila je etiketa, onda su skinuli. Ja ću samo radi konačnog odgovora na ovo pitanje da kažem jednu stvar. Mi smo, kada smo uvodili te kompjutere, zamenili smo pisaće mašine elektronske sa kompjuterima. To je bilo otprilike 89. 90. Znači, tu je negde i došlo i u kabinet, kod nas u Sosno. Naše ove daktilografkinje čule da zrače ekrani, u šoku su, neće da kucaju, ovi imaju problem, pukovnici, naravno, tu su svi pukovnici, kako da im objasne da treba, oni sad moraju da, ili će da idu u penziju, one koji su pred penziju, one su digle, nećemo do penzije, mi ćemo da kucamo novo, neko im je ispriča. Tada su postavljali neke zaštite ispred ekrana i imali smo čak u bojama bilo onako, sećam se to, stavi ispred tebe, imaš navodno zaštitu. Ispostavilo se posle nekoliko godina da su Rusi izbacili tu generaciju računara i zabranili i nisu dozvolili niko da koristi, jer su otuđili jedan deo tih računara i išli su u školske sisteme. Znači, oni su jednostavno zabranili da se koriste računari zato što su štetni i opasni. E, sad vidite, i vraćam se nazad u istoriju, moj pokojni ujak Tesla Jovica je bio elektroničar do kraja života, on je postavio one čudesne prislušne uređaje za vreme Rankovića i oni su ga izbacili iz tog sistema, ali je do kraja života radio sa računarima i sve te stvari. I kad je pročitao knjigu Neokortikalni rat, ja mislim, čak, možda čak i treće to izdanje, on kaže, Sveto, jel ti možeš da veriš? Pa mi to ništa nismo znali na kraju Drugog svjetskog rata. Nama se dešavalo, izađemo iz rata i da nam ljudi imaju takozvanu živčanu. I kaže, odjednom poludi čovjek, ne znam u šta mu je. I onda su oni ustanovili posle nekog vremena da su oni bili ili ozračeni antenama, znači radarskim antenama, radili sa radarima da nisu uopšte znali kako zrači radar i koliko opasan radar. Evo sad vi imate u medicini da vam kažu samo 2 puta godišnje možete da budete na rengenu, zato što je opasno zračenje. Ali koronarografiju koja ima 3000 puta jače zračenje niko vam ne zabranjuje zato što kardiolozi najbolje vide srce
na koronarografiju, ali 3000 puta je moćnije od rengenskog zračenja. Dakle, definitivno mi ne mislimo o zračenjima, niko nas ne štiti od toga, država uopšte ne interveniše, jer kad bi intervenisali, oni bi recimo taj mobilni sistem ili mobilnu telefoniju, sve ostalo, neko bi to pregledao kao što je radio Branko ili kako što radi Zvonimir Janković i zabranili bi upotrebu ili bi izbacili iz naseljenih mesta. A ja se sećam jednog podatka, mislim da sam i to isto negde objavio, da 7 km dalje od antenskog sistema pacovi uginu. Znači, šta je od tog zrača? Vojska je čak projektovala dela, zaštitna dela za operatore na radarima i za pilota. Pa je to našao. Pa možda će nešto da bude. Je li to to? Smo završili. Hvala na pažnji. Hvala. Jedva čekamo Slavicu. Uzmite da pokažete. Javit ćete se sljedeće. Hvala.